Ljudi u još jednom videu, evo me zadnjem videu, ljudi moji, kako ste ljudi, ste dobri ljudi moji, evo, uživa malo ljudi moji, i tako, sad ću još malo doma ići, pa eto što da vam drugo kažem ljudi moji, uživancija je, poješću samo jukicu ljudi moji danas, to je to, i super. Eto, nije to loše. Ovo je samo juhicu, ljudi moji. Puno vam se zahvaljujem, ljudi moji, na ogromnoj podršci koju mi dajete, evo i noćnog malo videa, premda sad ne snimam ništa, eto. Eko, hajde da još jedan video izbacim kratki. Zahvaljujem se, bit će ovih dana malo slabiji video, ali će biti vrućine do 36 stupnjeva. 37, pa ću tako vidjeti onda kad ću ići van, neću sigurno, možda ću igricu koju izbacivati ljudi moji i tako. Eto, šta drugo da vam kažem ljudi moji, uživajte mi ljudi moji, fino, neko zagi Bog čuo majka, Bože vas i vašu obitelj, sve vas volim, eto, vidimo se ljudi, pozdrav.